Kada je Michael Jordan primljen u kuću slavnih, rekao je ograničenja kao i strahovi su često samo iluzije. Zapravo ono što izdvaja pobednički način života od gubitničkog je to što ovaj prvi stalno prevazilazi strah. A da li si znao da suprotno strahu nije hrabrost, već vera? Pazi ovo. Nijesam li ti zapovedio, budi slobodan i hrabar, ne boj se i ne plaši se, jer je s tobom Gospod Bog tvoj kuda god da ideš. Moje pitanje tebi, da li ovo može da uradi neko ko ne veruje u Božju reč? Ovo Bog nije rekao samo formalno da ga ohrabri, već su to reči pune ljubavi i topline. Kaže, ali kome sluša boravit će bezbrižno i bit će na miru, ne bojeći se zla. Znači bez brige, bez straha, bez strepnja. Kako slušamo Boga? Slušamo ga verom, jer ako imamo veru, poslušnost izlazi iz nas. A također vidimo da je hrabrost izvedeno mnogo kasnije posle vere i ljubavi. Vera nije poricanje stvarnosti, već je to gledanje kao još uzvišenijoj stvarnosti. Vera je ta koja kaže, ne razumijem sve jer je to nemoguće, ne znam sve odgovore jer ne znam šta se dešava, ali znam da Bog zna jer verujem. Savršena ljubav izgoni strah i zato kao hrišćani nema ništa gore nego da ovaj život proživiš u strahu. To nije nešto što je Bogu ugodno. I zato radimo na jačanju vere, kao što jačamo i mišiće, jer kao što se naši mišići testiraju kroz otpor i bol, tako i naša vera se testira kroz teške situacije kroz koje prolazimo.